Nemanja, čestitam, završilo se 80-70, hajde sad da ne pretrva malo, ali moglo je da bude još jedno plus 6, 7 ili 8 za nas. Pa moglo je, slažem se s vama, ali nije sad to toliko bitno, bitno je da smo ušli u pobednički niz. Evo da čestitam ekipi košarkaškog kluba Zlatibor na fer i korektnoj borbi, kao i da im poželim sve da im poželim uspešnu ovu sezonu. Onda mi smo se držali sastanke, dogovore iz slačionice i preneli smo to na teren i mislim da smo zasluženo dobili. Tako da ovo nam je četvrta pobeda u nizu, idemo sada veoma motivisano protiv Sremske Mitrovice u Srem, tako da, eto, hvala publici još jednom. Razigrao si se kad je bilo najpotrebnije. Pa da, malo sam nervozno ušao u meč. Mislim, malo više nervozno. Bilo malo i ljutnje. Tako je, bio sam i ljut. Ali kad je trebalo, ja mislim da sam odigrao korektno. Tako da, što je najbitnije, došlo do pobede. Idemo dalje. Da, sve čestitke. Hvala.